Na samom početku odmah želim da lajkujete ovaj video, znači idemo, koliko lajkova Impe, brzo reci, brzo. 18. Šta 18 bila? Lajkova, lajkova. Pa dobro, halo, 18.000 lajkova, bila lupte si subscribe, vi koji ste novi, upalite to zvonce, a ja danas imam zadatak da pobjedim Impadina u ovoj najgoroj trci. Da, da, tebe, tebe majmune. Ma hej, budalo jedna, ma nema od tebe, nema od tebe makarona. Impe. Ne pokupio boost neki, ja bio boost, razumiješ me? Šut, ja ga pokupio kod da sam Impe, ga i nisam ga pokupio. Odšao sam nekim drugim putom. Putem. Pa dobro, sak se odšao drugim putom. Šut, pa dobro, ajde, ispravio sam se odmah, opa, lagano, ljudi moji, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, ne znamo kakva je trka, nadamo se da je dobra, razumiješ, mislim, svaki je naše GTAP i trke, dobro, šta je samo? Pa samo 52 checkpointa. Kako, šta? Čega ba, 52 checkpointa? Checkpointa, oj, šone, gdje sad? Ja sam se izgubio. I jo, dobro. Evo ga, Epelor, odavde je kečap, fuj to. Teleportovalo nas. Fuj to, im prostav kečap. A možeš majmo ne dan, daj vam kečap, daj kečap, daj kečap, taman mi treba u ćevape. Bjež, šta? Čudne? U skakke ćevape. Halo. Samo je žuto i piše KTCHUP, hajde. Pa, dobro ja, Luz, kakve ćevape, to sad jediš ćevape. Opa, neki frame drop lagano, ali ne veze, ljudi. Opa, još jedan. Ima ni frame drop, ja. Opa, dobro, to je do mape, ljudi, nije do nas, jerujte nam. Halo, ovo je opet frame drop, šta je ovo, Vajmpe? A, majmune, jedan, bježe, udar što je koliko mogla. I jao, mape, brale, i jao, mape, ljudi, moji braćo moje, da li vi ovo vidite, legende, moje kralje, moji. Je, aj, ć Jel moguće da sam te ispravio? Jel moguće da sam te ispravio, Buraz? Ispravio me, ispravio me, ja. A u, pa ne može to tako... Oj, laguješ, Impe. Alo! I ti laguješ, mislim, lagujem obojca. Šta je ovo? Jel ovo do trke ili do tebe? Ma trka, ba, glupa trka ko slon. Glupa trka ko slon, dobro. Nemoj, ali što si ovo mora da uradiš? Mogli smo, znači, bilo je dovoljno prostora za obojca. Bilo je. Pa što? Pa što si onda ovo uradi? I sad ćeš uzeti Buraz ketchup opet. Ali opet ću te udar. Aha. Nećeš. Ne. Ne, Impe. To bože. To neka još to volim vakar ispadneš međer na kvadrat. E. Ne! Kako si tu, Impe? Pa ko je bila nispo međer? Pa kako će ja ispadne međer pored tebe? Halo, međede! Pa međede, međetski. Da, loba, udar me. Vidimo se, udario sam te. Aj zdravo. Pozdravko, pozdravko, jaja! Šta se križeš, pusti me, pusti me! Dobro, dobro, joj, treba nazad im. Šta je bolan, dobro? Sud, ništa me nemoj pitat. Sad ću udar, sad ću udar. Ništa me nemoj pitat, im padne! Sad ću udar. Nećeš, Buraz, daleko sti, pa mogu ti neki DNF dobro. Ja, ljudi, moji trke, šta je ovo? Kao, bolan DNF, nemao DNF, ništa. Opa, opa, dobro. Dobro, sad idimo negdje gore, dobro, odlično. Tu je kraj, tu je kraj, tu je kraj. Sud, i joj, Impe. Oj, trke, brale, šta je ovo? Ja sam se izgubio, Impe. Ne! Brate moj, ovo, ja ne znam šta radim, ako vjeruješ. Men dobro nije, Buraz, ako ti men vjeruješ. Joj, zape, udar se, ono. To je zito. Šone, stani. Oči, kako neću, DNF teb ne gine, Impe. Halo, koji je ovo checkpoint? 46. Znači, evo ga, tu je, lagano, ali ljudi, neki frame dropovi se dešavaju, nije do mene. Vjerujte mi, znači, ovo je do mape, lagano. Lagano, to je to, Impe. Vidi boga mi, sad će kraj, sad ću DNF dobro. Da, sad ćeš DNF dobro, prijatelju. Da, da, koji si, i jao, znači, 20 sekundi si za mene. Lagano, lagano, Buraz, lagano, sad ćeš stižet. Lidu sam da dobijem DNF. Ma da, pa DNF ti ne gine. Pa to, tu se udari, nego gdje ćeš? Čone, opa, šta je? Ako ja ne dobijem DNF. Halo, ako ti ne dobiješ DNF. Nek bude na ovom videu 50.000 lajko. Dobro. Ponovim, nisi završio, stao si, znači taman kad skrenuo da kažem. A 50.000 lajkova da bude na ovom videu ako ne dobijem DNF. A sve imam osjećaj da ću ga dobiti. Nećeš dobiti, vidi majmune. Gdje je kraj, gdje je kraj? Eto ga. Dobro, odlično, dobro ljudi, prva trka što Nadim Rap pobjedio, idemo u trku broj 2 sad. Još jedna u nizu najluđih GTA 5 trka, braćo i sestre, znači tu smo Impadin i ja, pa da, lagano, znači nastavljamo dalje, samo jako, samo hrabro, Impadine, prošlo trku su izgubio, ali zato ćeš i ovu, vjerujem. Ali zato ću ovu da dobijem, da, što ćemo dobiti, nema od tebe. Dole. Impe. Meni je nešto počeo GTA 5 da laguje, ne znam iz kojeg razloga. Evo ćeš ti da zazaš moj kompjuter. Znači, Buraz, to je to, lagano, opa, dobro, sad dole. Šta je ba ovo, Impe, kako ovo treba, jes prešu? Molim te, mrec da nis prešu. Impe, šutiš, šta je bolan? Šta je bilo? Pao sam.
O, šut. I ja. Jesi prešao? I ja, nisam ba. Jao! Jesi ti pa kontejner ti poljubi. Kakav ba kontejner? Jao, kontejner. Ma šta ba kontejner? Ona je prije okretanja. Ga, ma te tu došao. Ja, što? Pa gdje si ti došao? Jel ima još to pješka? Gdje sam ja došao, brate. A? Impe. Nemoguće, ovo je nemoguće, Šone. Što, šta je, što je nemoguće? Šone, ovo je nemoguće, ja sad ćeš da vidiš. Ajde, gdje da vidim. Pa ti isto možda i prešao. Ma ne znam na šta misliš, ovo prebacivanje, jel? Ma jaba, na tu drugu cestu, brate. Evo me uspio. Kako, gdje si, jesi išao na... Na dalje ili na bliže? Šut, ništa me nemoj pitat. E to, da, kako si to prešao ba? A, pa lagano ja budala, majmune jedan impadinski. A, Šone jedan konjasti. Jao. Evo i ja sam. Jesi li? Jesi. Jao. Uj, Šone. Dobro mi nije. Uj, brate, šta je ovo? Šta si ovo startovo, jel? Uj, ne znam. Ne znam, majmune jedan, neće pa neće, ne znam šta je ovo, još imamo mine i bombe i sve imamo. Ah, nemoj, molim te to, nećemo to im. Ja već postavio, izvin. Šta je Jess postavio? Pa jednu tamo sam postavio. Ovo im. A daš tu. A-a. Aha. Ne, ne. Aha. Ne. Ne, neću doći. Ma bravo, ma bravo, ispod sam prošao, a ti iza mene, jel? A ja prešao, nisam ja iza tebe, nek sam ispred tebe, logično. Pa dobro mi se sad si, ali bio si. Ozbiljno, ozbiljno, minica ovdje, pazi se. Nemoj, molim te, ba, nemoj to rad, buraz, ako staviš na ovu trku minu, znači... Šalim se, ba, pa nisam toliki magarac ko ti. Pa znam, pa znam ja da jesi, to i jes problem. Mislim, ja magarac, jel konju? Oj, šuca. Sam se bez vezna. Dobro. Jaj, vidi ovo. Joj, ljudi moji, znači što je najjače, nije ovo teško, ali evo za svaki slučaj. Nije uopšte teško, brate, prelagano, ja ne znam gdje smo im budele zapjeli bili. Ali kako je dobra trka, brate moje. Dobra, dobra, odlično. Evo kraj, evo kraj, evo te BDNF. Kad prije? Jo, eto, pa to je to. Ozbiljno. Uf, ti je ozbiljno, pa jel ja lažem? Jel sam ja konj možda? Pa još šta su? Šmajmo ne jedan. Ne, bože. Dobro. Odlično. Dobar, ajde molim te. Leti, leti, Šone, leti, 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 Šone. Leti, uzmi ga! To, džes ti impe, džes im padne. Šutiš impe. Nemoj, molim te, mi reći da ne, neee! Šta je, buraz? A ništa, brate, moraš gaz do poda. Do poda? A jaba. Molim te. Jebem li ti. Ne, Bože! Šta je ovo, impe? Im padne. Džes ti došao, brate. A? Gdje si ti torso, rekao? Stavio sam očno, Volred! O, ljudi, šta je ovo? O, jel me nerviraš, on je nabicu nogom u glavu, bolam. Ko te nervira? Ti me nerviraš. O, ti mene nerviraš. A daj malo, bolam, pusti me da prijeđem. Pusti, kod ne diram te, pusti me, ti pusti mene. Pa ja, pa ja. Hajde. Ne prelet, tu. Sadim. Dobro, dobro, restart odmah. Šta je ovo? Sadim. Po zgradama se verimo. Ne, ne, ne preko, ne preko. Spider-Man, molim te, tu. To, Spider-Man, to. Odlično. Ajmo. Ne. Odlično, reci, super. Reci mi da mogu ovako, reci mi da mogu ovako. To, brate moj, brate moj. To, brate moj, brate moj. To, prešao sam. Jo, Impe, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi moji ljudski? Ko je, brate? No, seri! Šone? O, buraz, pa ti služ. Gdje si ti, brate? Jesi ti tu odmah iza mene? Pa jak sam ja tu, gdje si onda ti tu? Pa nisam ja nigdje daleko odšao, vjeruj ti meni. Pa kako da ti vjerujem kad ništa ne vjerujem. Jaaaaj, ljudi! Ovo će da bude very, very interested. Pa da, legende moje. Ma nemoguće ovo, brate moj, ovo, ja ne znam kako se ovdje okrenuti. A ovo, buraz, je moguće ovo. Halo, ako ti ne znaš kako se tu okrenuti, kako da ja onda znam kako se ovdje okrenuti? Možda ovako? A ovo, braćo. A gdje se ti okrećeš? Evo, dole neće. A to je prelagano, brate moj. Pa vjerujem. Što je najjače, ja znam da je prelagano, ali mene to nervira. Što je prelagano, a ja pilujem. Šta ne može? Ne može, brate, ovo nema šanse. A, ovdje sam ja zapeo, ovdje mi spasa nema. Molim te, dobro. Nema šanse, a? Šta je? Kako ovo? A neće, brate moj. Eto šta je? To ne reče, ja treba u tu ubu upast. Dobro, evo me upu. Lagano, jel treba prebacivat negdje?
Ma ne, sad ćeš da vidiš, ne kontam kako. Šta je ovo, Raki? Ne znam. Pa kako ti ne znaš, kako ću ja znat? Ako ja ne... Ovdje je nemoguće okrenut se. Ne možeš, kako ću, kako, šta da radim? Alo, Raki, možda treba dole ima. Gdje dole? Pa lagano je ovo, brate. Pa kako budaz? Lagano, reći ti kad pređi. Samo sekunda im padne. Samo sekunda. Jao, pa ne se odmah okreta, budalo. Gdje mi reci, molim te, baš one, gdje molim? Jel ne moš mi reći? Ne mogu. Evo sad ću vidjeti. Tako znači. Ej, nije ovako znači, dobro. Lagano. Evo ja prešu. Jesi li ozbiljno? Nisam. Ha? Nisam! Ne pitaj me glupost. Evo, zato sam ja prešao. Idemo! Idemo! Lagano! Jao, nije lagano, šučone. Šta je? Jao, Impe, šta je ovo? A joj, puras, ne sad pas, to. To, Raki. Ne, pa gdje se okreni lijepo, molim te ba. O, Impe, evo ga, checkpoint im padne. Jesu došao. Kako su ovo wallride-ovi, jesam. Oj, trke, šta je ovo ba? Šuti. A, Raki, šta je ovo, burazeru moj. Joj, ljudi moje, šta je ovo, braćo moje? A joj, ako vi ne lajkujete ovaj video, onda ne znam ko će, braćo moje. Ajde, završavaj, šone, molim te, završavaj, napiću te nogom u glavu. Ja bi, ali nešto neće. A, šta ba neće, ba? Šuti, molim te, šutim te, moram skoncentrisati sa burazom. Znači, skoncentration s level max. A, evo ga, pa ovo je tako lagano impact, pa kon jedan što ovo nisi pokušao ranije. Jao. A ja mislim da ovo ti nisam ovako mi uspio, nego si drugačije nekako. Ništa s tim je skira, ja sam baš lagano to uspio. Nije to problem nikakav. Sam pokupio checkpoint, jesam. Jao, ljudi, gdje je ovo sad, braćo, lajkuj video, lajkuj ti legendo kralju, lajkuj video. Lajkuj video. Stan da vidimo, okren se Impe. Aha, gore se vrti i na kraju žute se uvrti, dobro. Vrti. Dobro, vrti. Au, bura, šta ovi ljudi očekuju od nas, pa da li, ljudi, ovo je, znači, ja ne znam šta vam rekao. Neće ovo, šone, ba, nema šanse. Oće, brate. Ima, ma neće, kako će? Znači, žuta, ne! Au, kifle nema. Kakve balan kifle? Ba, kifle, buraz, nema. Evo ga! Koga? Ajde sad, ajde vidi posle gdje. Ajde. Šta je, što ne pričaš? Aj, šuti, uspio sam brate moj, ali neću vjerovat gdje sam pao. Pa, bura, znaš dok... Jao, mislim da može ovako ljudima. Sad ćemo mi to lagano, vjerujte mi. Vjerujte da to su mi. Ajde, polako. Znači, ovdje. I jao, ne, na žuto, jel na žuto izgled, jes na žuto. Ja, brate, na žuto, to! Aj, treba se okrenuti! Ja, buraz, to je problem. Joj, Bože, drag. Kako se okrenuti, brate, ovo je nemoguće. Ja bi ovo predložio da mi ovo nastavimo nekad drugi put. Šut sam polako, nemoj drugi put, sad ću ja uspjeti. Aha, dobro. Aj, baš da vidim kada ćeš ti ovo uspjeti, nema hljeba. Nema kifli. Sam sekunda, možda Impe direktno, ba, direktno, brate. Ovo je 11. checkpoint tek. Šuti! Šta je, sve se okrenuti? Šut, skoro. Oj, Bože, samo ljudi direktno, znači, kontali ste direktno odavde tamo, razumijete? Eto, upravo to, tako je, da. Jes, tako je, kako tako? Šutim. Šta je, ba? Skonto sam, ovo je tako prelagano. Ne, ne gledam ja tebe, ja tebe ne gledam. Ja tebe ne gledam, ja idem, evo ovako. Ej budali, pa gdje ćeš ti? Ujem checkpointe Impe, malo mi falilo brate. Jel to boga tako pokušavaš? Jo brate, može, znaš koliko je lagano, ovako i treba ba. Već taj što je pravio nije znao napraviti pa... A. Joj Bože, sam da uhvatim perfektan timing za izletanje ljudi. To ide ovako brate. Čak jel ovako? Jest, to je to. Ajde! Kako je to? Lagano? Jeste uspio bogat na taj način. Normalno, buraz, normalno. Evo je srak. Sad kad ti bombu postavim, joj. Lažeš da si tako uspio. Joj, buraz, vjerujem, znaš kako će ti bombu postaviti. Jao. Tako, jesi uspio? Pa tako se znači igramo, čitujemo, ha? Ne čituj, buraz. Jel? Ne znam, ja za tebe ništa. Idemo dalje, ljudi. Ne! Uj, ljudi, šta je ovo? Koji? Šta je ovo, Impe, predložio bi da ne ideš pravim wallride-om.
Biće problema. Predložio bi da ne ideš pravim ovom redom. Pa da, mislim pravim putem, biće veliki problema, Boras. Očekujte, pa i ne idem, brate, pokušavam isčitovat koji ti. E, ali paz, imaju neke bombe, sam da znaš. Nema veze, brate, nema veze. Dobro, dobro, ali baš to oko checkpointa, da. Nema veze. Da, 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 dobro. Dobro, da ne budeš ono što nisi rekao. Što ne rekao? Brate moj, ovo mene počelo nervirat u veliku. Nema potrebe, nema potrebe, evo što nadim, brat, prelazi. I ja, ovo ako uspijem iz prvi, ja sam master. Ma nema šanse. Ma bravo masteru, ma bravo legenda. E pređ, nerviram se već. Stani, 14. checkpoint. 15. Evo ga ispred je 16. impe. A gdje sam se sad nabio da mi to objasni, molim? To bože, ima li još bombe? Aaaaaj, ljudi ljudski. Joj ljudi, gdje će on dobiti DNF? Znači, evo vidite, to je to, jel neki wallride impe ne zna prijeć? Dobro. Ma znam ja prijeć, nego... Pa nisi ti wallride prešao slone, jel? To nije, skako nije, sam prešao. Ma prešao si išći tovo, iskočio. Oj, ali ovdje mi zalaga, šta je ovo ljudi moji? Znači, ne znam što se dešava, ajmo laganini, evo ga, evo ga, evo ga. Molim te. To, pokpio sam ga, pokpio sam ga, znam ti govna jedna. Dobro je, nek se pokpio. Majmune, majmunski, meni se našao bombe bacat. Uj, dobar, znaš što je još gori impe od svega? Što ćeš ti da dobiješ upravo DNF. Buraz, evo mene ispred finiša. Znači, lagano, braću, i sestre, hashtag Sonatin Pro, 2000 komentara, srce ide na komentar. Jel može, a što ne mogu? To, bravo, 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 tamo te čeka bomba, sam pazi, da direktno sletiš na checkpoint. To, aj malo prelet, malo, ja. Mrš majmune, jedan majmunski je! Što ti je, halo? Kak su ovo krikovi, ljudi moji, šta se dešava? Impadin DNF, halo, to je to, braćo, posjetite Impadina, vidimo se i čujemo. Aj zdravo, poj legende.